Leonidu Brežnjevu i iranskom šahu Rezi Pahlaviju danas se govori kao o najvećim kolekcionarima vrhunskih automobila. Međutim, čak ni njihove kolekcije ne mogu da se mere sa onom koju imao Josip Broz Tito. Automobili su u Titu bili svojevrsni rekviziti za vođenje spoljne politike. Gde su sada i kakvu politiku danas kroje maršalovi automobili? Moje ime je Dalibor Žarić, počinje Oko magazin. Josip Broz Tito vozio je 85 automobila. Od te brojne kolekcije u kasarni garde ostalo je samo 6 luksuznih, 5 Mercedesa i 1 Rolls-Royce. Do vrata iza kojih se čuvaju jedinstveni automobili stiže se uz posebno odobrenje i naravno uz pratnju vojnika. Ključ u bravi i zvuk pokretanja motora otvaraju vrata istorije. Priča počinje 1912. godine, a traje sve do danas. Ovo automobil, omiljeni Titov automobil, da li se može tako nazvati? Može. Najviše put je korišćen zapravo u međudržavnim posetama. Njemu se vozili i Gandhi, Indira Gandhi, Nehru, Kadafi i razni drugi državnici. I recimo, njemu su prevalili najveći broj kilometara Tito i Jovanka na ovim istim sedištima na kojim mi sedimo danas. A zapravo je zanimljiv automobil zato što je jedan od sedam napravljenih kabrioleta koji otvaraju krov u dve trećine celog krova, od ukupno 59 napravljenih kabrioleta. Da, to znamo, to su nečuvene slike kada se Tito vozi na raznim manifestacijama. Jeste, i postoji ova šipka ovde za koju može da se drži kada stoji, kada se obraća mahao građanima kad su mu aplaudirali. Zapravo je to bilo da radi njegove bezbednosti. Kad se pojavio 600 Mercedes Pullman, on je bio jedan od najboljih mušterija. Od, na primer, 7 long top kabrioleta, on je imao 2. A klijentela je bila, sad da vam kažem, koja su onih ostalih 5. Čaušesku, Todor Živkov, onaj Kim Il-sung, sultan od Bruneja. Jedan je ostao kod Mercedes-Benza da služi kao nekako vozilo za te, kad dolaze neke ove visoke ličnosti. Ono što je interesantno je da njegovim podanicima nije smetao njegov luksuzni stil. On je zapravo bio prvi celebrity naše kulture. Ljudi su prosto uživali posredno, delegatski, što bi se reklo u njegovo vreme, u tome što on se vozi tim limuzinama, što obilazi najlepše mesta na svijetu itd. Nema sumnje da je Tito bio veliki ljubitelj, ali i poznavalac automobila. Ono što sve vreme ostaje nejasno i što budi maštu jeste pitanje gde je Tito naučio toliko o automobilima. Ja sam težio da idem kod nekog mehaničara koji je tada bilo vrlo malo. Ja sam išao kod Knausa na prilaze. Kod njega sve bile popravljene samo mašine, šivaće mašine, pisaće mašine, bicikli, do automobila. Ja sam kod njega naučio najviše. To je onaj već prelaz iz onoga štosarskoga na mehanički. Tito je vozačku dozvolu dobio 1912. godine. Tvrdio je da je to prva vozačka dozvola na ovim prostorima. Hvalio se i time da je bio probni vozač u bečkom Austro-Daimleru. Probni vozač, pošto je Austro-Daimler radio automobile visoke klase, teško je postati probni vozač koliko za 6 meseci, koliko hronologija događaja kaže da je on boravio u toj fabrici. Ja opet na voz. Jer sam onda išao u Beč, pa sam se najprije zaposlio odmah. Čim sam došao, mi je odmah posao dođe kod Gridla. To je Brückenbau. A to je teže posao, duše, ja sam radio o latnici, znate. A to je vrlo onako pipav posao, o latničari moraju precizno imati rad. I onda mi se ni to nije sviđalo, pa sam otišao u Bečko novo mesto. Kod Daimlera se sve, a to je to. Znači, to je isto društvo, bilo što je Mannheim. Gde su radili te Mercedes, Daimler. Probni vozač Daimler-Benza, mislim. Ne verujem da bi se, oni su bili jako dobro plaćeni, ne bi se sigurno bavio komunizmom i komiterom da je bio kod Daimler-Benza, ili tako, mislim.
Nisam ja na taj podatak zaista nisam naišao. Ajde da počnemo od ovoga što je ovde što vidimo, recimo podizači. Da, recimo, da podignemo tih stvari koje su tada. Da, to je svojstveno za sve Mercedes Pullmane 600. Zapravo sve se dešava u automobilu na sistem kompresovanog vazduha, jedinstveni sistem. Njegovo vešanje, automobil ima tri nivoa na kojima može da se spušti i podigne. Prozori se otvaraju na, znači nije na struju, nije na elektroniku, nego sve, na, isti taj sistem kompresovanog vazduha. Ujedno sedišta možemo da pomeramo, kao što vidiš, na isti taj sistem. Gepek se otvara na dugme i zatvara na dugme. Znači ne sme da se preklopi rukom jer bi se taj sistem pokvario. Eto, to je nešto što je bilo neverovatno za 60. sredinu 60. godina kada su ovi automobili napravili. Mercedes mu je bio omiljeni proizvođač automobila. Međutim, Tito i pored toga odbijao da se vozi u njima i da ih kupuje sve do sredine 60-ih godina. Marka automobila u koji je Tito sedao prilikom poseta visokih zvaničnika Jugoslaviji jasnije je govorila o samoj poseti nego o bilo koji izveštaj u novinama. Prilikom one čuvene istorijske posete Hruščova Beogradu posete pomirenja u maju 55. godine. Sovjeti su doneli sa sobom pet ziseva i to je bio deo nekog protokola koji je naravno pre toga dogovaran između odgovarajućih ličnosti. Međutim, Tito je izmenio bukvalno na licu taj mesta taj protokol i sa Hruščovom je sa aerodroma, putujući odnosno prema gradu, sa zemunskog aerodroma seli su u engleskog Rolls-Royce. Nije želeo da, time želeo da stavi naglasak na samostalnost Jugoslavije. On je stalno teo da fascinira Hruščova i svojim oblačenjem i svojim manirima, tako da u odnosu na Hruščova on stvarno izgleda kao američki milijarder, a Hruščov izgleda kao sovjetski upravnik kolhoza. Mercedes 600 Pullman, ali blindirani. Tako je. Jedinstveni na svetu, kažu. Tako kaže da jedinstveni, da. Zapravo, pa radi se o tome, kada pogledate polja, on nikako ne ostupa od ostala tri automobila, to jest ako ne računamo kabriolet. A razlika je zapravo u limu, koji je debljine 3,5 mm i u staklima koje su široka 2,8 cm. Može da pogledaš kako izgleda i to je više slojeva. E sad, to nije bilo tako isprva. Radi se o tome što je automobil nabavljen, on je najmlađi u cijeloj ovoj, kažemo, među svim ovim automobilima. Nabavljen je 78. za potrebe samita u Havani. Međutim, korišćen je pre toga za međudržavne posete Finskoj, kada je avionom letao za Finsku i zbog razlike u pritisku su sva stakla popucala. Zapravo, to je nateralo inženjere da se automobil vrati i da se umjesto jednog širokog stakla napravi višeslojno staklo koje neće dozvoljavati više da se tako nešto ponovi. A zapravo je to kasnije korišteno i kod svih drugih blindiranih automobila kao tehnologija koja će to sprečiti nadalje. Kako rekao smo, Tito je vozio 85 automobila. Vojnom muzeju ostalo je ovih šest koji se čuvaju u kasarni garde. Mnogi su završili u privatnim kolekcijama ili su uništeni. Neki se nalaze na Brionima. Najbrojnija kolekcija Titovih automobila nalazi se u Tehničkom muzeju Slovenije. To je bilo 1986. godine, znači 4 godine nakon što se formirao memorialni centar Josip Broz Tito, posle Titove smrti. I Slovenci su se te godine zapravo pozvali na neki, da kažemo, to vreme nama nije bio poznat taj, da kažemo, neka odluka, neki propis ili zakonska neka osnova na koju su se oni to pozvali. Da je bio navodno dogovor između republika, da svaka republika tematski prati razvoj tehnike u određenim oblastima. A da je Slovenija bila ta koja je
odlukom o osnivanju muzeja tehnike, Tehničkog muzeja Slovenije, koji je formiran još 1951. godine, trebala da vodi brigu o predmetima vezanim za drumski saobraćaj. Međutim, u zakonu o formiranju Muzeja nauke tehnike Slovenije, kako se zvao Tehnički muzej Slovenije, zapravo je stajalo da, to smo mi kasnije pronašli, taj njihov zakonsku tu odredbu, da zapravo Slovenija sakuplja artefakta vezana za drumski saobraćaj na teritoriji Republike Slovenije, što naravno nije imalo nikakve veze sa ovom njihovom potražnjom kojom su nam tražili da automobili Josipa Broza Tita budu kod njih privremeno smešteni. Mi smo tehnički kao ispred ostalog dela Jugoslavije i kod nas treba da bude tehnički muzej, a vi ste malo ruralni deo, tako i dalje, što uopšte nije istina. Automobilsku industriju u Sloveniji je podigao Beograd, podigao Rakovica. To je činjenica i oni su samo iskoristili situaciju, znate, pa je to razna opravdanja koja nisu imala nikakvog utemeljenja, kao opasnost od IB-a, pa iz Rakovice mora da se izmesti fabrika kamiona u Tezno, kod Maribora, mislim, znate, to su sve politika, nego su imali oni u vrhu te ljude koji su isključivo gledali njihove interese. Tehnički muzej u Sloveniji 1986. godine potpisuje ugovor o pozajmici 15 automobila sa memorijalnim centrom Josip Broz Tito i Vojnim muzejom u Beogradu. Momo Cvijović, kustos u Muzeju istorije Jugoslavije, prisustvovao je potpisivanju. Sklapa se ugovor početkom 1986. godine, tačnije 27. januara, gde smo mi njima dali ne 15 automobila, 12 automobila je dao tadašnji memorijalni centar Josip Broz Tito, a 3 automobila su oni uzeli iz kolekcije Vojnog muzeja u Beogradu. Ugovor je bio sklopljen na 5 godina i isticanje ugovora je bilo 1991. godine. Na 5 godina pozajmica, da ne sme da se koristi, onoliko koliko sam ja čitao, to je da ne sme da se koristi, se komercijalizuje, naravno su to odmah komercijalizovali, tako da može čak tu da se nađe nešto što da se nisu pridržavali ugovora od samog početka. Znate, jer i taj Krajcer jedan koji je tu ušao, on se pojavljivo u onim reklama za Dunhill. Znate, i koristili su čak i te automobile iz zbirke za razne filmove. Tako da su oni prekršili čak i taj ugovor koji je na 5 godina. Direktor Tehničkog muzeja u Sloveniji, Marijan Vidmar, dolazi u posetu memorijalnom centru Josip Broz Tito kako bi se postigao dogovor o vraćanju automobila. Sa ove vremenske distance lako je poverovati da je slovenački direktor dobio instrukcije da smiri kolegu u Beogradu. Znao je da će uskoro doći do nemira i samoproglašenja nezavisnosti Slovenije i da će tako zadržati automobile. Sedeli smo direktor memorijalnog centra, on i ja, i onda smo razgovarali o tome i onda je on onako u razgovoru rekao eto kao da su oni voljni da vrate te automobile. Međutim, pitali su nas da li bi oni mogli da recimo muzej njihov, inače je muzej smešten u Bistri, to je jedno mesto pored Ljubljane, da li bi oni mogli da zadrže jedan Rolls Royce koji je poklon Titu baš Republike Slovenije. Mi naravno nismo mogli da odgovorimo na taj njihov zahtev, obzirom da mi nismo bili vlasnici tih predmeta. Mi te predmete Memorijalni centar Josip Broz Tito je samo koristio. Stvarni vlasnik tih predmeta bila je država Socijalistička Republika Jugoslavije. Pre tačno 30 godina sa ovog mesta 15 luksuznih Titovih automobila poslato je za Sloveniju. Pre 25 godina trebalo je na isti način da ih vrate, ali nisu. Sa ugovorima i dokumentima do kojih smo došli, sedamo u voz i krećemo u Sloveniju. Odlične odnose između dva muzeja prekinuo je rat, a onda se prešlo na malo drugačiju prepisku. 1991. godine direktor Ranko Bugačić piše svom kolegi u Sloveniji da je dužan da automobile vrati u Beograd jer se nisu dogovorili o produženju ugovora. Od 1991. godine i poslednje posete direktora Marijana Vidmara iz Slovenije više niko nije dolazio, niti je bilo odgovora na pismo. S obzirom na to da odgovora iz Slovenije nije bilo, Ranko Bugačić se 6. aprila 1992. godine obraća Saveznom javnom pravobranilaštvu u Beogradu.
To što su Titovi automobili danas u Sloveniji mnogo boli i zaljubljenike u automobile i istoričare. Međutim, nije tajna da mnogi od njih veruju da su, zahvaljujući nepoštovanju ugovorne obaveze, čuveni automobili zapravo sačuvani. Mislim da je čak i ovo i bolje, odnosno u datom momentu raspada Jugoslavije, da su ti automobili bili sačuvani na jednom mestu. Da je tok istorije išao nekim drugim pravcem, verovatno bismo sada nekog od njih gledali u nekoj japanskoj kolekciji, mogli da gledamo ako imamo mogućnosti da odemo negde u Japan, iako se automobil uopšte izlaže javnosti, ili ne znam, u Sjedinjene Države ili bilo gde na nekom drugom kontinentu ili u evropskim nekim zemljama, a ovako su barem sačuvani. Mi smo, recimo, zbog nebrige, ona mečka čuvena, to se slikao sa Kirkom Douglasom, je propala, tako da ako su ih oni bolje čuvali, iako nam vrate, to je super. Treba reći da su automobile koje smo videli u kasarni Garde 2003. godine hteli da rasprodaju. Ja ne znam stvarni razlog zbog čega je to Sekretarija za narodnu odbranu raspisao. Mislim, verovatno je to bilo i neznanja. Međutim, ona cena koju su oni tražili za te automobile, recimo za taj Rolls-Royce Phantom je traženo 1.400.000 maraka u to vreme. To je bila toliko jedna nerealna cena da su svi, da je čak niko se na toj aukciji nije pojavio u onom smislu da se polaže neka kaucija. Posle toga je prodaja zaustavljena i automobili su proglašeni za kulturno dobro naše zemlje. Udruženje istoričara automobilizma se 2004. godine obraća Generalnom sekretarijatu Saveta ministara Srbije i Crne Gore. Oni u istom danu predmet prosleđuju Muzeju istorije Jugoslavije. I to je ujedno bio i poslednji pokušaj da se automobili iz Slovenije vrate u Srbiju. Mnogi su se obradovali kada su čuli da će u fotelju ministra kulture sesti Bratislav Petković, vlasnik Muzeja starih automobila. Verovali su da će on uspeti da vrati Titove automobile. Ja sam svega godine i dva meseca bio ministar, tako da nisam mogao da stignem baš sve da završim, ali mi smo o tome i razgovarali i razmišljali kako da to pokrenemo. Prvo, to je potpisano sa Muzejom istorije Jugoslavije, kojom iđemo promenu ime, ali on je naslednik svih tih ugovora i pečat, znači, mislim, to je sve. Sa te pravne strane, koliko se ja razumem, pravo, sve je čisto. Tako da, oni to, bilo kakav da se pred nekim međunarodnim forumom da se povede spor ili sudom, oni bi to izgubili sigurno. Mi nismo ovo pitanje na političkim forumima, odnosno na sastancima, raspravljali. Moram da kažem da nismo ni bili dovoljno upoznati sa svim ovim stvarima, ali ćemo imati prilikom prvih tih susreta sa našim kolegama iz Slovenije. Mislim da ovo treba da bude jedno veoma važno pitanje. Među najznačajnijim automobilima koji se nalaze u Sloveniji je i blindirani Mercedes K540, u kojem je 1945. uhapšen komandant za jugoistočnu Evropu Aleksandar Lep. Automobili vozom 86. stižu do Ljubljane, a zatim ih prevoze ovde u Tehnički muzej u Bistri. U nekadašnjem samostanu u dvorcu danas je najvažniji muzej u Sloveniji. Ja sam prišel v muzej leta 95. Se pravi, v muzeju sem zdaj 21 let. Že od mojega prihoda v muzej so se za Titove avtomobile bolj ali manj zanimali novinari. Novinari iz Srbije, novinari iz Hrvaške in seveda tudi domači, slovenski mediji in novinari. Največ so postavljali vprašanje, predvsem novinari iz Hrvaške, novinari iz Srbije, kakšna je prihodnost teh avtomobilov. Kdaj, da so bili, pač srbski novinari so poročali, da so bili posojeni na revers, posvojeni so bili na pogodbo, no, in kako bomo mi te avtomobile vrnili. Ampak Tehnički muzej Slovenije ni pravi naslov za to, da bi vam lahko
vam bilo kom drugemu povedal, kako bo s to stvarjo šlo. To je pač predmet sukcesije in ne more pač niti v muzeju ne kustos, direktor, bilo kdo odločiti o tem, ali bo en avtomobil ostal ali ne bo ostal. Tako da to je vprašanje za, v končni fazi za drugega, ne za Tehniški muzej Slovenije. Ipak čini se da bi ovome baš muzeji trebalo da vode postupak na sudu jer su oni potpisali ugovor o pozajmici. Umjesto suda o tome šta će biti sa Titovim automobilima dogovorit će se ministarstva spoljnih poslova dve zemlje. Do zdaj se te teme nismo dotikali in sicer iz preprostega razloga. Sporazum o vprašanjih nasledstva zelo jasno določa, da premično premoženje, državno premično premoženje, kar Titovi automobili so, ostane tam, kjer je, torej na ozemlju države, kjer se nahaja, z eno izjemo in to je kulturna dediščina posamezne države. Nažalost, ta odbor, ki bi moral se o teh zadevah pogovarjati, se ni še nikoli sestal. Že leta 2009 smo se dogovorili, da bo ta sestanek potekal v Beogradu, Srbija tega sestanka žal ni sklicala. Lani 2015 smo se ponovno dogovorili, da bo do tega sestanka prišlo v pol leta, torej mi pričakujemo in si želimo v Sloveniji, da bi države naslednice se do aprila v Beogradu sestale in da bi se pogovarjale tudi o teh vprašanjih, torej ali gre v tem primeru za kulturno dediščino ali ne, sicer ostaja to premoženje tam, kjer se nahaja. Kada dođe do sastanka, slovenska strana će insistirati da Titovi automobili budu predmet rasprave o sukcesi. Jasno je i zašto. Tada bi 15 luksuznih automobila ostalo kod njih. Pogledajte, to vprašanje je seveda zelo pomembno postaviti v nek časovni kontekst. Državno premoženje SFRJ je seveda s tem, ko je država Jugoslavija razpadla, dobilo čist nek nov status, neko novo pravno osnovo. In ta pravna osnova je zelo jasno določena v sporazumu vprašanjih nasledstva. Mi smo se takrat dogovorili, da bo državno premoženje razdeljeno na ta način. Torej, ostaja tam, kjer je, razen, če ena država ne dokaže, ne zahteva, da je to njena kulturna dediščina. Pa razlozi su verovatno u jednom nakaradnom tumačenju onoga što se desilo prilikom raspada bivše države SFRJ i da su mnoge bivše države, odnosno bivše republike, sada nove države, smatrale jednostavno da sve ono što je kod njih u tom periodu bilo jeste njihovo. I to se u nekim odredbama tako i desilo kad je reč o sukcesiji. Međutim, ovdje je reč o potpuno jednom drugom pitanju, o jednoj, da tako kažem, pozajmnici tih automobila. Te različni dogovori su seveda obstajali v Jugoslaviji, med muzeji, med različnimi pravnimi osebami, ki danes niti več ne obstajajo. Ne? Torej, ta situacija je seveda zelo zapletena in kompleksna in sporazum vprašanjih nasledstva je želel to zadevo rešiti in jo je rešil na način, kot je. In to je naša pravna osnova, na kateri moramo delati. Da, ali to je pravna osnova za ono što nije bilo uređeno i nije bilo rešeno ugovorom koji je već prekršen unapred. Ne, to je, torej sporazum zelo jasno govori o vsem državnem premoženju. Državno premoženje se pa ve, kaj je in to državno premoženje je bilo v času Jugoslavije. Torej ne razlikuje med različnimi oblikami državnega premoženja ali različnimi pravnimi osnovami, zakaj se neka zadeva kje nahaja. Da, ja sad insistiram na tome zato što je taj ugovor zapravo osnov, jer ako je, da je to bilo vraćeno, to bi se zateklo u Srbiji i ostalo bi u vlasništvu muzeja, današnjeg muzeja istorije Jugoslavije i vojnog muzeja. Ali to nije vraćeno tih 6 mjeseci po isteku ugovora. Da li to može da bude predmet spora? Pogledajte, te zasebno, torej spori po različnih pogodbah se seveda lahko vedno rešujejo pred sodišči, to je jasno, a ne? Če torej nekdo smatra, da nekaj ni bilo storjeno po določeni pogodbi, je vedno ta možnost, a ne? Med državami, a ne? Torej med zastopniki držav, med oblastmi, je pa zadeva dokaj jasna. Je pa osnova sporazuma vprašanjih nasledstva. Pa znate šta, mi smo na neki način taj spor i traje, imajući u vidu da se Vojni muzej još 1991. godine, ja mislim da je podneo prijavu vojnom pravobranilaštvu tadašnje Jugoslovenske narodne armije. Međutim, ovo što vi kažete ne mora da znači da će se Slovenija
a isto tako i Hrvatska u nekim pitanjima ponašati više evropski nego što predstavljaju neki njihovi lokalni interesi i lokalna tumačenja. Slovenija je odlučna da zadrži automobile. Zbog toga svaku bitku želi da prebaci na siguran teren sukcesije. Dok je za Srbiju najbolje da insistira na sudskom postupku koji je počeo još 1992. godine. Raspoloženje u Sloveniji ne postoji da se to vrati. To odmah da vam kažem, to oni morali bi oni trenutno, čak to može i ako bi bilo negde na neka arbitraža strana, znate, Brisel i to kad bi se to pokrenulo, mislim da bi to moglo da se dobije, mislim da je to je bar tako ja mislim da je to vrlo pravnički vrlo čisto. A na koji način i kada vi mislite da će ovaj problem sa Titovim automobilima biti rešen? Pogledajte, če bi se države naslednice uspele sestati, bi začeli v teh zadevah se pogovarjati in jaz mislim, če je politična volja, bi se rešitve lahko našle. Je pa res, da je kulturna dediščina, to vemo iz drugih primerov, zelo zapleteno vprašanje. Seveda je potrebno določiti določene kriterije, kaj se upošteva ali po avtorju ali po nastanku, kakšni so torej te neki strokovni kriteriji, ki jih je potrebno še opredeliti, tako da ne bi rekla, da se to lahko uredi zelo hitro, če pa je politična volja in če se bomo dogovorili, pa to lahko v nekaj letih. U Tehničkom muzeju Slovenije nisu razmišljali o tome da bi automobili koji su sada deo glavne postavke mogli da budu vraćeni u Srbiju, ali ako se to i dogodi, muzej će nastaviti da radi. Jaz bom rekla, da težko verjamem, da bodo vsi automobili šli, vsekakor pa so naši depoji polni zakladov, ki jih imamo skritih tako tukaj kot na drugih lokacijah, tako da mislim, da bomo mogli razmišljati o tem, da bomo postavili nove muzejske postavitve. Trude se da na pravi način očuvaju najvredniju postavku automobila u regionu, ali problem sa vlagom ne mogu da reše. Ja, uglavnom to rešujemo z razlaživci, ker tukaj imamo probleme z vlago. Pač naredimo ta pravo vlago, ker temperaturo nažalost tukaj ne moremo regulirati. Objekt nažalost ni dobro izoliran, ampak v bom rekel, v veliki večini leta, razen samo v teh zimskih mesecih, recimo 3-4 mesece, takrat je temperatura preniska, takrat tega ne moremo. Drugače pa to delamo z razlaževanjem. Tako da je ta prava vlaga, da ne rjavijo. U slučaju da se automobili iz muzeja u Bistri vrate u Srbiju, pitanje je gde bi bili izloženi. Obeshrabruje činjenica da mnogi muzeji u Beogradu ne rade. Kada bi kolekcija iz Slovenije bila izložena sa automobilima koji se nalazi u kasarni Garde u Beogradu, to bi, tvrde stručnjaci, bila najbogatija kolekcija luksuznih i jedinstvenih automobila koju je imao jedan državnik. Bila je ovo priča o automobilima neprocenjive istorijske vrednosti na koje su zaboravili njihovi vlasnici. Gledali ste Oko magazin, vaše predloge i komentare očekujemo na društvenim mrežama, a emisiju pogledajte ponovo na našem YouTube kanalu.